Mi ćemo sad da pričamo o jednom mikrokosmosu. U emisiju su nam došli Marko Topo i Luka Topo. Momci, zdravo, živo, dobro došli. Dobar dan. Dobar dan. Jeste došli kolima, biciklom, motorom? Kolima. Kolima. Kaže mi, Luka, ko je vozio, ti ili tata? Tata je vozio. A tata je vozio, znači ti suvozač. Ti čitaš onu mapu, ili da? Idemo sad levo, sad desno, ili govoriš nekad? Ćale, skreni ovdje levo. Ja sam prvi put došao u ovom zgradu, pa nisam... A bi si znao gde je, inače... Inače bi on vozio. Jel da? Jesam rekao je dobro jutro, dobro došli, momci. Jeste, rekao. Marko, jer Luka, do duše, zna, on je suvozača sa zadnjeg sedišta zbog zakona, propisa i tako dalje, ali jer on učestvuje u vožnji aktivno. Jel daje neke sugestije, komentariše? Luka kao jedna prepoznatljiva devica uvek. Čim uđemo u automobil, jel opomene da svi budemo vezani, da ne psujemo u saobraćaju i tako te ostale dneve. Lepo, lepo. Znači, pravi vozač. Pravi vozač. Moram priznati, pre 30 godina u Nemačkoj, i to u onih 90-i kad je ovde bilo svega i svačega, sam šokiran bio. Jer ovde samo što se nije pucalo iz autoštori, pucalo se, boga mi, neki su pucali jedni na druge, ali tamo najdeš, zaustavlja se, propušta te, pokazuje, prođi, to je bilo šokantno i onda je to uticalo, boga mi, na moje ponašanje u vožnji ovde. Pa dobro, ima tu jedna druga stvar, kod Nemaca je kaznena politika uvijek bila visoka. Nisu oni baš toliko pametniji od nas i bolji. Fini. Ali i fini, ali kada ih tamo neko pukne u to vreme 500, 600, 700 maraka, jako brzo nauče što treba da rade. Čini mi se da je to najmjerodavnije. Pa evo, to je i kao kad prošetamo gradom našim, pa vidimo kako se bacaju papirići, kako se postave, evo sada s nestrpljenjem očekujemo da nam otvore ovaj trg pozorišni i za godinu dana će vjerojatno biti istračkan žvakama, prosto je neverovatno. Pa dobro, to je, opet kažem, stvar kulture i... Treba da mislimo o tome. Pa treba puno da radimo na sebi, svi zajedno, kako kažem, imamo samo ovu državu i samo ovaj grad i ovo je naše dvorište i prosto nejasno je kako neće da mi bude lepo u mom dvorištu. Dobro, mi na Novosađane se popravljamo iz dana u dan. Da, trudimo se. Marko, šta je direktan povod da nam dođete u studio? Ovo što ovaj mladi vozač, u stvari suvozač, još uvek drži u ruci, ovo je najmanji eksponat koji će, ili ih ima i manjih? Pa ima i manjih. Ima i manjih. Luka, šta je to? Koji je to autić? Ovo je Aikola. Bre. A gde očekaj, koji je to autić? Citroen Aikola. Čije je to vozilo? Najpoznatiji auto u Francuskoj. Kakav si ti? Da, poznavalac. Najpoznatiji, pazi, saglasio bih se potpuno sa Lukom. Ako bi mogu da biram, onda bi odabrao Aikulu. Pa, ako se ja dobro sećam, mislim da je proglašen za najbolji automobil u toj epohi posle Drugog svetskog rata. Od 2000. Da je najpopularniji. Najrevolucionarniji. Pa, predsednički automobil, nema šta. To je ona čuvena priča da vi možete da praktično vozite bez jednog točka taj automobil. Je tako napravljen, tako izbalansiran. Tako da, eto, Luka je očigledno ima dobar ukus od samog početka bavljenja. Ala, vero, od mališana, od ovog malog, ovo je kao neka beba auto, pa dok ona ne poraste, taman dok i ti malo ne porasteš, da možeš da dobiješ dozvolu. Ovde na stolu imamo nešto malo veće, dobro, švabe, mora da bude malo, da. Pasi auto moraju biti iz Nemačke. Da, je tačno. Da, ovaj 123-ka karavan, to je prvi Mercedes-a zapravo karavan i inače i sam po sebi kada ga vidite na putima, on jeste već i raritet i zaista klasik. Ovo je Norev kolekcionarski primjerak 1:18 i u ovom trenutku čini mi se da mu je neka aukcijska vrednost nekde oko 200 eura. Cijena prava sitnica, što bih rekao, ili je Alan Fordu. Ovde ne bi bilo sigurno, se u nekom selu možete za 200 eura da nađete ovaj veliki model. Malo runirane, malo pali, malo ne pali, ali šalim se. Tako da, povod jeste naš četvrti sajam automobilčića. Na platovu. Na platovu Jadra Boškova, ili ti platovu Spensa, kako ga Novosađani poznaju.
Do sada smo bili na našem Trgu Slobode, međutim, zbog svih ovih radova i pandemijskih uslova odlučili smo da ovu godinu provedemo na Spensu. Više od 20 izlagača, kolekcionara iz grada, iz naših gradova u Srbiji, iz regiona, iz Hrvatske i Mađarske. Tu će sa nama biti i naši drugari, prijatelji iz javnih preduzeća. Uvek je njihov zadatak da dotreju neko specijalizovano vozilo do malo deci i odraslima pokazuju kako to funkcioniše. Tu su naši motoraši, naši prijatelji iz motokluba Brothers, autoškole, saobraćajna policija, naravno. Tako da, i naravno, nezaobilazni oldtimeri. Nas će, kao i svake godine, podržati naši lokalni oldtimer klubovi, a specijalni gosti ove godine bit će nam prijatelji iz Porsche Classic kluba Beograd, koji će isto posjetiti manifestaciju. I to je taj koncept i taj koktel lepih stvari koje mi organizujemo. I subota 26. to nisam još rekao, od 16 časova. Subota od 16 sati na platovu ispred Spensa. Koliko je, ono, prošle godine i uopšte, ja mislim i da nije održan, sad se više i ne sjećam. Jeste. Jeste ipak. Da, ja sam jedan od rekli koji je bio uporan, čak bilo ono malo posle izbora, pa smo malo i mi tu se provukli. Bilo je na Trgu, bilo je fenomenalno, sećate se, ono, baš je. Jer ja nisam bio, nisam ni video, zato sam, kažem, pomislio da možda prošle godine čak i nije bilo. Bilo je. Marko, to je vrlo interesantna i zanimljiva priča. Kolekcionarstvo, ovo uopšte nisu bezazleni, pa evo čuli smo ovakav, praktično njegova neka sajmska cena je, ili kolekcionarska bolje reći, 200 evra, dakle nije šala, i ovo je nemački, mi smo ga zagledali pred emisiju kako je to urađeno, sada tih malih automobilčića može da se nađe, nekada je to bilo mnogo drugačije, svakako ova hiperprodukcija kineska, ali ovo je, čini mi se, nemački. Pa, nema, mislim, Kinezi tu igraju malu ulogu u samoj vrednosti tih eksponata. Na kraju krajeva doći ćete vidjeti, tu bude preko 20.000 raznoraznih primjeraka, od 100 dinara do preko 1000 eura po komadu. I dobro, kada budemo pravili automoto verzu, to je drugi veliki događaj u Novom Sadu koji organizujemo tamo 3. od 5. septembra, onda smo tu na zatvorenom prostoru i tu kolekcionari također bivaju prisutni, ali onda dobijaju i staklene vitrine, dobijaju te, da kažem, dvoranske uslove i tada mogu i ozbiljnije eksponate da donesu, jer ovo što je napolju malo može da utiče sunce i vrelina na samu boju, na plastiku i te stvari, onda se ne rizikuje sa onim baš egzotičnim modelima i egzotičnim serijama, kao i u svakom kolekcionarstvu. Rasprostranjeno je u Evropi, vi tu u Milanu, vi plaćate 100 eura, recimo, kvadrat prostora ako želite da budete izlagač. Dakle, i ta industrija uopšte nije naivna. I, kako ne kažem, tu su kolekcionari koji milionima eura imaju svoje kolekcije. Da kažem, ozbiljni mali muzeji. Da, to zaista zvuči fascinantno, neću reći neverovatno, jer danas malo šta je neverovatno. I Novi Sad polako postaje, četvrti je put, već regionalno, ljudi zovu i pitaju da li će biti u sajmu. To mi je zanimljivo da eto dolaze nam komši iz Hrvatske, dolaze komši iz Mađarske, to je fantastično. To su ozbiljni kolekcionari, oni su u Evropi poprilično jaki po pitanju te scene i dobro je što smo tu jedni do drugih i dobro je što se i ti ljudi međusobno druže, tako da nema nekih većih problema. Opet kažem, svi ti pandemijski uslovi, još uvijek je to polurizično, da li mi treba PCR, da li mi ne treba, još to malo koči onu punu snagu i pun kapacitet naše manifestacije. Važno je napomenuti da će svi ovi učesnici, da su svi učesnici našeg sajma automobilčića pripremili gomilu lepih nagrada za najmlađe. Sama postavka i osnov jeste i anketiranje i priča o bezbednosti u saobraćaju, da li treba ili ne treba nositi kacigu, da li smo vezani u kolima ili nismo. Gde dete sedi. I takva vrsta edukacije podrazumio i određenu vrstu nagrade. Parking servis je donirao 5 bicikova, recimo, koji će biti isto deo nagrade. Sad da ne nabrem, stvarno onako, svi su se na jedan lep i pozitivan način odazvali, a naravno kada su u pitanju deca. Ja sad kažem, deca su i sa 8 i čini mi se i sa 88, kad se svi ti autici postave. Što kaže, ispremite dosta novca, jer tu niko nije otišao, a da nije potrošio. Uvijek nađeš fiću, stojadi, što je ovom starima naročito poznato i koliko je nebitno, uzet ću ga da ga imam. Tako da, stvarno, atmosfera je fantastična. Luka, ili ti imaš kolekciju automobilčića? Ne baš neku veliku, malu kolekciju. Znači, tata ima veću kolekciju od tebe? Pa, nismo baš neki kolekcionari. Nismo, ako imamo našu skromnu sobicu, ali ne smemo da se gledamo. A je li tata ove veće, starije automobile voli?
Je li tu nešto radi na tom? On, mislim, ja volim s njim, na primjer, old timere da... Aha. Da gledam. Jednom kada je bila na... Kad smo išli na jedan događaj, na događaj kako su old timeri zaobilazili tunjeve, čitali smo ih. BMW-ove je lako čitati. Je li? Baš mi je zanimljivo da ti BMW zapao za oko. To je kubike i sve to. BMW obožavam. Da, obožavaš BMW. Lepo rekao, tata, kad biraš psa i auto, moraš psa i auto imati iz Nemačke. Jedino ja sad kod psa, kako su Belgijanci napravili ovo ovčara, boga mi sad, ako ćeš ovaj psa iz Belgije, auto iz Nemačke, onda si siguran. Da, da. Ne razmišljaš. Koji je vaš, Marko, pik, da tako kažem? Šta ste izabrali od oldtimera? Pa ovo isto za ljubav. Znate kako, to je jedna stvarno široka, interesantna tema. Ja sam godinom unazad kao Savez vozača Vojvodine pratio tu scenu i podržavao i onda su me milimetar po milimetar uvlačili. To je jedan ozbiljno skup i ni malo naivan hobi i sport. Uvijek smo se svi divili američkim, recimo, automobilima. Zato što su nam bili prosto nedostupni. To je neka scena, neka epoha koja je nama bila sinonim za starovremena vozila oldtimere i tako sam ja te stvari posmatrao. Onda sam kroz naše lokalne prijatelje i druženje sa nekim drugim ljudima ipak malo obratio pažnju na tu evropsku priču. U prvom redu sada, nažalost, pokojni naš Lemi me u tom smislu inficirao, on je kad mi pričao o Opelima koje on ima, me rekao, taj šta Opel, kao to krenuli Audi da crtaju, pa kao precrtali se, tu smo se rugali, međutim, onda kad sam vidio taj Aero, pa Kadett Berelli, pa GT, pa Mantu, to su vozila velike aukcijske, evo, pokušavam da... Recimo, pitao si me šta mi je pik mi je Manta A, da nađem, ima jedna tu sivcu, jedan čovjek neće da proda ako loše ne stanju, ali on ne daj dalje. Tako da, ja imam jednog lepog kupea, 123 koji je 280 automatik. Sad, kako to je zaista, ko se time bavi, mora finansijski da bude dosta jak. I drugo, šta je danas veći problem od toga da ti nađeš automobil, veći problem je restauracija. Ko će ga i kako ofarbati, gde ćemo naći delove, sve, to je jedna baš velika industrija i drugo, ovde više niko neće time da se bavi na takav način, jer ti kada zahtevaš da ti neko uradi tvoj oldtimer, mora bude besprekoran. Da kažem, fabričko stanje, a to znači jedno majstoru tamo da on dane i nedelje provodi Lickević i taj automobil i to ili će koštati u hiljadama euro ili će treći druže mani mese. Da, nema sredine, to ne može da se uradi ofrlje, što bi rekao naš narod. Tako da, američka i europska priča, kako kaže ovi naši domaći, to su tamo svadbari, kao oni voze svadbe, a mi smo kao hok, kao evropska priča. Jako je teško odgovoriti. Meni se sviđa zaista jedno i drugo. Ja bi dragi volje vozio i Buicka iz 20 neke godine, vozio bi, kažem, i Mantu i Mercedesa. Sve je to teška egzotika. Jesi imao priliku da odeš na Kubu do sad? Kuba je kao muzej tih američkih automobila iz tamo 50-ih, 40-ih, boga mi. Pa imate puno Cadillaca, puno Lincolna, puno Buicka, dobro, to su sve velike, ako bi kaže, veliki potrošači. Kuba je, znamo svi istorijski zašto je to tako, nisam bio na Kubi, možda mi Kuba u tom smislu i ne treba, jer ima toga, imate i po Evropi, pa i u Srbiji imate dosta toga, jednostavno ljudi neće da se eksponiraju na takav način, može. A Automoto Berza, koju sam malo pre pomenuo, u septembru, zadatak Hala 1 je 100 dobrih oldtimera. Stekao sam povjerenje određenog kruga ljudi da su to dvoranski uslovi, da smo gradili te automobile, da im niko neće prići, da ga niko neće oštetiti, pipati prstima i slično, tako da se nadam da ćemo ove godine imati još zanimljiviju postavku, nažalost, eto i Braca Petković. I Braca, da, bivši ministar kulture. I on je čovjek, nažalost, preminuo, on ima onu seriju Titovih, onih Pullman, tamo je Jovankin Mercedes, onaj kupe. To je trebalo da stigne ove godine, sad ćemo vidjeti kako ćemo to da isposlujemo. Najveći kolekcionar Mercedesa, recimo, u svijetu je dolazio kod Brace i dao mu je papir i rekao, napiši cifru za Pullmana. Normalno, kod Brace nije postala cifra za Pullmana. A šta je kvaka tog Pullmana? On je prešao 2,5 miliona kilometara. Ali avion i 25.000 na putu, jer je Tito, gde god je išao, Pullmana stavljao u avion, njime je letao i njime se vozio tamo gde je stigao. Jedino taj automobil vozio. I slagat ću tih Mercedesovi Pullmana. Posebno je za njega napravljen tada.
Tako da to je našto... To je nacionalno blago, ja se iskreno nadam da, ali ajde, to je nada da će ostati. Imati kralja Petra prvoga, ovaj njegov automobil, onaj sa onom zmijom zlatnom i to, odnosno sirenom. Da, da. Ima, kažem, Srbija ima dosta toga, ne biste verovali. Ali biće prilike da to polako otkrivamo. Tačno, da, muzej vazduhoplovstva, tamo su tamo posle 2000 neki eksponati malo, jel da se zagubili, ali nadam se da će ovo ostati u Srbiji, jer to jeste zaista neprocenjiva vrednost. Pre 20 godina je drugačija situacija bila, sada mnogo toga se izvozi, jednostavno postoje ljudi koji se bave ozbiljno time, restauriranjem, sređivanjem i prodajem u inostranstvu. Pa bave se, da. Ali vi imate, kako kažem, imate određene garaže koje, prosto imate i trgovce na kraju krajeva, ljudi odrede cenu koja za naše prostore nije realna, ali evo sada polako i 190-ke recimo dolaze u priču, ove 2,3 sa 16 ventila, nešto je Ayrton Senna vozio, to je sad već skočilo 14-15 hiljada eura, i normalno u zavisnosti od stanja. Sada ne pričamo o klasifikacijama, to imate grupe, ono 1, 2, 3, ocenu stanja vozila, i to je recimo stajalo u Vranju, ko nekog tipa koji prosto nije bio svestan. Ja dobio Mercedes i to je to. Međutim, 2,3 sa 16 ventila, to je fantastična automobil, ako je to i malo AMG verziji sa tim prednjim spoilerima, to, kako možda ja nisam objektivan, ali ne možeš da ne ostaneš da primetiš tu priču. Ipak malo bez daha i bez reka. Ali dobro, sad smo ušli, kažem, ovu priču bit će tema i za to. Luka, mogu ja da pogledam tu tvoju ajkulu? Samo da je džvirno. Pogledajte. Evo kako to dobro izgleda. Ja mogu da se otvore vrata? Kako to? Ha? Pa prednja mogu. Uuu, čoveč. To sam vidio. Zadnja ne mogu. Da, izgleda kao prava mala ajkula koja juri kroz čitav park. Ali pazi ti, ja sam rekao kad smo još razgovarali, čim ste ušli u studiju, kad bi mogao da biram, onda bi uzeo ajkulu iz Pačeka. Iz Pačeka za Pogradu. Dakle, Francuzi su mi tu nekako na srcu. Jesi se saglasan? Jel ti svi iz Pačeka? Ne znam baš kako izgleda. Da, kao žab, tako specifično. Čekamo svi da Citroen odluči da napravi repliku, jer napravila je, Volkswagen je napravio Bubu, pa je Mini napravio, pa je Fić je napravio remake sada, da još samo je od tih legendarnih ostao s Pačeka. Pa da. To bi bilo... Pa izbacit će oni, izračunat će oni, oni to sve čuvaju. BMW ga radi u tri smene, radio ga je, ne znam kako sada ide, ali nisu mogli da ga naštancaju, što kažu, nakucaju dovoljno, koliko je potražnje bilo. Je popularan, je specifičan po dizajnu prosto i, ba dobro, Nemac radi, pa radi. To je tačno. Tako da, eto, i to je koktel nekih stvari. Hvala ti. Da, imamo i jedan Mercedes u dvorištu, ali onaj oldtimer isto. Pa to je, pomenuo je tata da još nešto je gledao, on džvirka, traži još, on je zaljubljen u te karavane, izgleda Mercedese. Da, da, zanimljivo. Zanimljivo. Luka, bi ti nešto rekao našim gledocima, poručio za kraj? Ja bi da poručim da u subotu dođu tamo na Plato Spensa. Na Plato Spensa i da se lepo igramo i uživamo u autićima. Pa lepo, to je prava poruka. Prava poruka, Boga mi. Luka, da si ti živ i zdrav. Sviđa mi se to što kaže tata, da proveravaš jesu vezani kad sednete u kola, da se ne prekoračuje brzina, tako razmišlja i tako rasti, i to je dobro. Biće dobro. Pozivamo vas da dođete u subotu, da se družimo, kako je Luka i rekao, da opet malo obeležite naš događaj, da vam se zahvalimo na medijskoj podršci, kao i uvek. Uvek nam je prijatno kad smo kod vas i evo, učimo i mlade generacije da nastave to što nam jednog dana bude dosadilo, a verovatno nikad neće. Da. Dobro, muškarci, znate kako, teže sazrevaju ili uglavnom i ne sazrevaju nikad, ali to ima svoj draži. Prema tome... Samo su igrački skupi. Baš tako, hvala vam na gostovanju. Hvala vam.